izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Dobar dan svima. Dobrodošli u Sarinu kuhinju. Danas je sa mnom Sara Slijepčević i ja ću biti njen pomoćni kuvar danas. Mi smo odlučile da napravimo neki lepi uskršnji kolač. Šta pravimo tako danas, Saro? Tako je, dobrodošli pre svega. Danas će nam biti jako interesantno, zato što pravimo carrot cake. Ili ti tortica od šargarepa. Ja sam uvek želela da ga probam, ali nisam nikada imala priliku gde da ga probam. Tako da, eto, ispunit ćeš mi želju. E, sad ćeš i da ga praviš. Okej, šta nam je sve potrebno za taj kolač? Nema puno sastojaka, ali sam ja dodala malo nekih trikova i malo nekih posebnih stvari koje inače i ne idu možda u neki klasični carrot cake recept. Tako da krenut ćemo standardno od brašna, imamo naravno jaja, šargarepu, naravno. Koliko? Četiri jaja. Imamo takođe, iskreno, tri vrste šećera. To je jedan mali twist, da. Zato što imamo normalni, jel te, beli šećer. Znači, ali ako ste na dijeti, ovaj kolač ne jedete. Nikako, ne. Naravno, pored belog šećera moramo da bi dobili dubinu ukusa, da stavimo i smeđi šećer, tako da će to malo da pojača. Takođe imamo grožđice, koje su natopljene rumom. Da, tako da ovo neće, ovo će na kraju najmanje šargarepa da se osjeća na sve ostalo, tako je. Pa, znaš kako, deca kada čuju šargarepa u kolaču, mislim da ne bi ga jela. Tako je. Ali to jeste poenta da zamandiramo tu šargarepu, što bi rekli da je mistifikujemo i da bude to jedan sjajan uskršnji kolač. Da li imaš neke kecelje? Pa znaš da imam. I to kakve? I to kakve. Šareno kao uskrs. Sbiraj. Pa ja ću, ja neću tu s ovcama, ja ću ovu. Znači ja da budem ovca danas, dobro. I osvećemo rukave i da krenemo. Ti vidim? A, it's the fashion. Molim te. A koriste se često. A dobro, pa to jeste poenta. Za početak stavljamo, ćemo sve u merice, 280 grama brašna. Ti ćeš da stojiš za sad. Ja nisam navika da budi lepo. Ništa. Evo, ako oni šećer o kom sam vam pričala, jel te, imamo, pazi, sve nijanse. Je li to kokos? Nije ovo, ovo je svetlo smeđi, tamno smeđi i beli šećer. Boga mi. Tako je. Mnogo. Sjajno. Mnogo. Evo ja ću da... Možeš. Ajde, ti, ja ću da... Ja sam tvoj pomoćnik kuvara, ja ću da mešam, a ti samo dodaj sastojke. Ti ne treba ništa da radiš. Glavni šefovi ne treba ništa da radi, nego samo pomoć. Samo da pričam. E, da. To. E, ovako. Ovde sada je proizvoljno, kako god ko želi, ali ovde smo ubacili, imamo kašičicu soli, imamo cimet, imamo malo miks, ako se sjećate, kada smo zimu spravili medenjake, pa smo stavljali onaj miks, karamfilić, malo muskatni, naravno, muskatni oraščić, e pa sad stavljamo to opet. E sad, iako je proleć, iako je uskrs. Znam za jednu taku za koju me mama naučila, jeste da prvo idu suvi sastojci pa onda mokri, ali tako? Tako je, to i radimo. Tako da, ubacili smo to, sad samo malo ga sjedini, tako je. E, da ne zaboravim, ovdje je bilo i malo praška za pet. Kada bih vam pokazala slike, mislim da je 2-3 godine imam, sedim u onoj visokoj stolici u kuhinji, pored mame ovako sa kutlaču. 2-3 godine si imala. To je to. Znači, to je, pa od uvek. To je nama onako u porodici vrlo... Da li se sećaš prvog jela koje si napravila? Da, sećam se, ja što sećam. Šta je bilo? To je prvi put kad sam ostala, onako da kažem sama kao klinka, bila je, ne znam, ono početak srednje škole i to, ali sama kao treba skuvam sebi nešto da jedem, a ne da samo usput kupim. I bila je, tačno se sjećam, kineska mešavina, piletina i kineska mešavina kao povrće. Tu je odmah na ozbiljno, tako. Odmah na ozbiljno, tako. Znaš koja je bila, palačinka. Slušaj, sada ajde da se fokusiramo. Ajde. Znači, sad ćeš da mešaš, lepo, jako. Ti si pravi kuvar, još ne. Moramo. Znači, moraš da mešaš jako. To, jače. Mo pečem, ajde. I ja ću da ti sipam, ovo je ulje. I ja ti sipam polako ulje i treba da se sjedini sve polako. Ajde, ručice, biceps, triceps. Teretana. Mora ovako da bi se lepo sve sjedinilo. Sada ćemo da sve spojimo, tako je. Mokro u suvo. Čekaj, mokro u suvo. Okej. Tako je. Okej. Ajde. Jel sve odjednom? Sve odjednom. Dobro. Ono što je možda još važno je, možda će ti izgledati kao da je malo gusto. Kao da je malo gusto, ali zapravo će šargarepa da... Aha, razumem. Da pusti malo svojih sokova, tako da bit će prava gustina.
pošto pravimo dve tortice od ovoga, mislim dva sloja. Mi ćemo prvo, pošto imam samo jednu, ovo je kućna kuhinja. Veze. Imam samo jednu posudicu, tako da ćemo da sipamo pola, ispečemo, malo časkamo, onda ćemo drugu polu. U redu, dogovoreno, imamo ceo dan. Možeš ubaciti u red? Može. Može. Čuvaj se. Sadim. Taram! Vrati smo se. Aha. Dobra kafica. Trajala je malo duže jer smo morali da sačekamo da se kore i ohlade. Tako da imamo ovde sada, kao što vidite, dve. Pekli smo ih pa neki 25 do 30 minuta. Naravno, trik sa čačkalicom znamo. Da. Znamo. Bodemo čačkalicu ako izađe čista. Znamo da li gotovo. Tako, ako izađe čista znači da je gotovo, ali tako. Na 180 stepeni da ponovimo. 180 stepeni, tako je, 25 do 30 minuta. I sad idemo dalje. Moramo da ga sklopimo. Šta je sljedeći korak? E. Imamo neki fil, pretpostavljam. Tako je. Dobro. Ovako. Ovde imam, hoćeš opet ti da, ja sad podrazumevam. Pa, šefice, ne, ne mogu ove ruke, ne, ja. Ne, ne, molim vas, ne. Ja sam evo, tu da pomenem. Imaš malu spatulicu pored. Dobro. Ovo je nekih 250 grama krem sira. U redu. Bilo koji krem sir. Bilo koji krem sir. Dobro. Kao može zove za cheesecake kada se pravi. Pa nije, nije bitno sada. Može ovaj, bilo koji, bravo. Možda ti one sa 0% masti, apsolutno nevažno. Tako je, nebitno. Samo da je krem sir. Da. I sad ćemo malo znači, po malo nećemo krem masa, odjedno. Nego krem ne, sir. Ne, ne, krem sir. Bravo. Dobro. Sad ćemo malo po malo da dodajemo da ne bi napravili ovdje oblak dima. Ovaj, ubacujemo isto tako otprilike 200-250 grama šećera u prahu. Ja ću malo, a ti sad opet. Aha. Koliko si rekla, koliko ima tu grama šećera? 220. Misliš da nije to mnogo? 210 grama šećera. Dobro. Idemo, lijepo si se sjetila da uzmemo kezilju, tako da svaka čast. Nije mnogo, nije mnogo, to tako mora. E, vidiš kako je sve tečnije, tečnije. Vidim, jako mi se ovo dopada. E, sad ovo i gotovi smo. I onda ćemo da imamo, ukoliko treba, ali ovo mi stvarno izgleda kao super. Sjajno izgleda. Gustina, ako treba, uvek može da se doda malo mleka. Dobro. A čekaj, šta ćeš full sa tim time. Ovim delom? Pa znaš što možemo? Sam je da pojedemo. Možemo da probamo, da pojedemo. Jao, vidi a, kakva jao, je, jao, i to je fenomenalno. Vidim. Fenomenalno. Prelepo. A osjećaš grožđice malo? Malo. Slatko. Lepo. Znaš što možemo? Znaš što sam se ja iznenadila što je ovoliko dobro. Ove, možemo da ovo izmrvimo malo, uzmiš malo. Da bude kao dekoracija. Bravo. Šti, opet. Ti dalje jedeš. Neko, samo ću ja da pričam, sve okej, ti mrdaj. Staviš... Ove, stavljaš... pola ovako. Pola, otprilike, i stavljaš samo na centar. U redu, znam da bi se ne bi tako to... Je. Ćemo mi to da pritisnemo, tako je. Je ti ovo dosta ili hoćeš još? Da vidimo, možeš šta još misliš? Malo. To je okej. Je li okej ovo? Jeste. Pritisni ga. Lako. Znači, lagano, lagano pritiskate. E, to je to. Ti kaži do kad? Slobodno. Ja ne vezu što je ovo ono puklo ovde gore. Nema kako. Mi ćemo svakako da stavimo gore mi još. Mi ćemo sve da pojede. Bile smo strpljive, nadam se dovoljno. Sad ćemo da secnemo da vidimo šta smo ti ja to napravile. Joj, uzbuđena sam. Prvo parče se najteže vadi, tako znaš, je? Ali pogledaj njama kako lako ide. Jao, lepotice jedna. Pa ovo je fenomenalno. Sjajna.
Izvolim. Trenutak istine. U položaj. Dajem ti ovaj sjajni sočni deo. Kako dobro izgleda čovječ. A? Definitivno miris Uskrsa, miris ljubavi, miris topline doma, miris porodice, nešto što vam treba na uskršnji dan. Živjeli. Može li biti sočnije? Sasvim je dovoljno kremovog bilo. Ma da. Nismo ni pretarale, ni... To je to. Sjajno. Predivno. Želimo vam srećan Uskrs. Želimo vam slatki Uskrs. Najslađi.